O svojim omiljenim brendovima često pišeš i govoriš. Uz B-Shaper za to možeš biti plaćen i nagrađen. Pitaš se kako? Odabereš kampanju iz liste ponuđenih, pristupiš joj i otključaš svoj jedinstveni B-Link. U status u tvom stilu B-Link deliš na Facebooku, Twitteru, na svom Google Plus profilu, svom blogu i na bilo kom drugom mestu na internetu. Pazi da deliš baš svoj B-Link koji smo ti dodelili, jer on nam kaže koliko si bio uspešan i koliko si zaradio. Kad podeliš B-Link i statuse, samo posmatraj magiju. Tvoji prijatelji znaju da voliš baš taj brend i zato ti veruju. Lajkovaće, retvitovati i deliti link zato što si baš ti taj koji o brendu i treba da govori. Uz B-Shaper sada za to dobijaš i novac. Budi kreativan. B-Shaper. Deli ono što voliš, promoviši ono u šta veruješ, pričaj sa ljudima kao do sada i budi za to plaćen. B-Shaper.